Dajem gospodinu Vladanu Glišiću. Vladane, izvolite. Dobar dan, hvala i medijima i prijateljima koji su došli da čuju ovaj 16. redovni izveštaj o političkim pravima srpskog naroda u regionu. Ja sam prijatelj Naprednog kluba i mogu reći da je to organizacija koju treba uvek hvaliti, zato što kada 16 puta radite u isto vreme svake godine jedan ozbiljan ovakav izveštaj, vi u stvari radite nešto što bi trebalo da rade državne institucije. Kod nas nije retko bila prilika u istoriji da su pojedinci i male grupe ljudi odrađivali mnogo ozbiljnije poslove nego što državni službenici rade kojima je to posao. Naravno, moramo biti svesni da već 20 i više godina, a i prethodnih godina, naši državni službenici nisu imali autonomnu volju da se bave ovakvim stvarima ili ako su se bavili morali su da to rade u rukavicama. U suštini, u narativu se to danas promenilo, jer juče smo gledali taj skup u Loznici gde je državni vrh i Republike Srbije i Republike Srpske na vrlo jasan način podcrtao stradanje srpskog naroda u Republici Srpskoj Krajini i to je već 10. put da rade i to je jedna od stvari koja će jednog dana ovaj režim spašavati zbog svih drugih loših stvari koje je uradio. Tako da u tom smislu sad bi trebalo da ima više razumevanja za to što radi Napredni klub, međutim, očigledno je da nemaju podršku koju bi trebali da imaju od države. Ljudi koji su okupili u Naprednom klubu su izuzetno aktivni i u naučnoj zajednici, i u susretima s mladim ljudima, i u političkom i društvenom aktivizmu od lokalnog do viših nivoa, ali šta god da se dešava, svakog 4. avgusta, svake godine već 16 puta, u vreme kada se obeležava stradanje našeg naroda u Oluji, Napredni klub je tu i ponaša se kao da je državni organ, a u stvari je skup ljudi koji volonterski ovo rade. Zato im hvala na ovome što rade i sve čestitke, bez obzira koliko je tema teška i neprijatna. Naravno, kada su ovakva vremena na globalnom planu, onda se dešavaju čudne stvari. Imate u mnogim segmentima opadanje prava srpskog naroda u regionu, a u Crnoj Gori smo uspeli da dobijemo svetlo na kraju tunela i srpske stranke, evo, upravo treba da uđu i u izvršnu vlast, bez obzira na to što su zapadne sile bile prilično rezervisane prema tome. Dakle, ima i zemalja u neposrednom okruženju koje su čak u nekom državotvornom smislu u velikoj meri i pravljene na antisrpskom identitetu, koje na kraju počinju da prihvataju srpski narod kao normalni deo društva i da uključuju predstavnike srpskog naroda, prave predstavnike srpskog naroda, one koji se ne stide ni svog identiteta, ni svoje vere, ni svog jezika, ni ćirilice kao pisma, primaju u institucije državne vlasti. Ono o čemu treba voditi računa pre nego što moji prijatelji počnu pričati o samom izveštaju, jeste razmišljati u okviru u kome se mi kao narod nalazimo i kao pojedinci i kao narod, a na kraju krajeva i kao čovečanstvo. Potrošačko društvo vreme jedne podrške ljudskim pravima je na izdisaju ili je već prestalo da postoji. Mi umesto društva potrošnje ulazimo od početka rata u Ukrajini u društvo štednje, u društvo čak jedne vrste škrtosti prema čoveku, njegovim pravima. A zašto je to tako? Pa iz prostog razloga što i ekonomski razlozi uništavaju to društvo potrošnje, ali pre svega ratni razlozi. Vi ako hoćete da mobilišete svoje društvo za rat, ne možete se više baviti mnogo ljudskim pravima, ona postaje suspendovana, kao što su u Ukrajini prava ruskog naroda i kao što su prava ruskih medija u Evropi i u celom političkom zapadu. I odjednom priča o ljudskim pravima nije više tako važna i taj mainstream politike kakav je nekad bio. Sad su mnogo važnije teme energetska bezbednost, bezbednost kao takva, geostrateška savezništva, promene u međunarodnim institucijama. Šta to govori? Govori o tome da smo mi u ovih 20 i nešto godina, u vreme kada su ljudska prava bila neka vrsta neprikosnovene političke doktrine političkog zapada, imali ovako teško stanje zbog čega je ovaj izveštaj stalno u crnoj boji. Možete misliti šta mogu Srbi očekivati u zemljama koje im inače nisu naklonjene u okruženju, u vreme kada se bude izvanično počelo odustajati od ljudskih prava. Naravno, nikad niko neće reći od ovog trenutka ljudska prava ne postoje, ali će reći zbog razloga bezbednosti, pripadnosti određenom bloku i ostalo, neka prava će biti suspendovana. Pod tom firmom su suspendovana prava i medija,
ruskih u Evropi i čak i ruske kulture, pa i ruskih građana u Ukrajini i na drugim mestima. Dakle, videli ste to sad i na olimpijadi, potpuna diskriminacija ruskih i beloruskih sportista, iako, recimo, postoje mnogo više razloga da se to uradi sa izraelskim sportistima, ali to niko ne sme da uradi. Tako da, pobegao sam malo sa teme, baveći se nekim globalnim stvarima, ali imam strah da će u budućnosti prava srpskog naroda biti u mnogo većem iskušenju, baš zato što u civilizacijskom smislu čovečanstvo polako iz koncepta ljudskih prava ide u neke druge koncepte bezbednosti i svega ostalog, tako da nadamo se da će ipak nekim čudom, kao što se desilo i ovo u Crnoj Gori, ova knjiga možda u budućnosti prestati da ima crnu boju i početi da dobija boje života kakav svi Srbi i svi ljudi i svaki čovek na svakom mestu na ovoj planeti zaslužuje. Hvala.